Gledali smo je kao Lolu u biseru Bojene, Saru u Tajkunu, Anju Tomović u Tajni vinove loze, a posetioci Beogradskog dramskog pozorišta kažu ne mogu da je promaše. Znaju je po brojnim ulogama u predstavama ove kuće. Sa nama ovog jutra sjajna glumica Vanja Nenadić, pred kojom je jedan vrlo zanimljiv dan što se tiče i pozorišta i privatnih obaveza. Da. Tako da, Vanja, hvala ti najlepše što ga počinješ u našem društvu. Hvala vama na pozivu. Pa kako si, Vanja? Pa evo, nije loše. Nije loše. Ovo su, da, vrlo jutarnji neki časovi za mene, tako da se još budim. Još, pa kad inače ustaješ, kad se budiš, kad ti počinje dan? Pa trenutno nemam obaveze u pozorištu što se tiče proba, tako da to koristim bar za spavanje do 10, pošto inače nisam u toj prilici. Ali da, danas je, što kažeš, težak dan. Tako da se tek vraćam u ponoć kući ili jedan i nama često obaveze i završavaju, pa čak i u pozorištu u neko to vreme, pa se malo budimo kasnije. Sve je to opravdano. Negde smo te najavljivali, pokušali smo u jednoj rečenici da opišemo tvoj put i negde se tu nameće ta književnost koju si studirala, a diplomirala si glumu, mislim, u klasi Gordane Marić, ukoliko ne grešim. Pa kako se, što vi mladi kažete, desio taj switch sa književnosti na glumu? Da, pa zapravo se switch više desio sa moje srednje ekonomske škole na glumu i književnost. Književnost je tu došla nekako kao jedina opcija koja je, ajde, bliska glumi. Ja sam tada probala da upišem glumu i upala sam u taj uži krug, ali na kraju nisam upisala, pa sam tražila šta može da bude nešto van ekonomije što može da me zainteresuje na isti način. Ali sam znala već na toj prvoj godini da je gluma negde moj put. Da je tvoj put i negde da je Beogradsko dramsko tvoja kuća, jer je Draga Jelena jedno od tvojih prvih izlazaka pred pozorišnu publiku se upravo desilo u ovoj kući kulture. Pa sad kad se setiš te Drage Jelene, pa onda premotaš film na to kako je bilo tada, a sada kada je, mislim, 6 predstava je tvojih u Beogradskom dramskom pozorištu. Možeš uopšte porediš te dve, Vanje? Pa šta da kažem? Mislim, mogu da poredim, ali naravno ova sada Vanja ima mnogo više iskustva. Ali to znači da je pametnija? Pa sigurno. Ali moram da kažem da je tu takođe uticalo to što sam ja 5 godina bila u Narodnom pozorištu Sombor, gde sam kontinuirano radila predstave, izlazila iz jednog u drugu, tako da u toj zrelosti je uticala i ta ekipa. I ta somborska ekipa. Koliko uopšte imaš vremena se sretneš sa svojom somborskom starom pozorišnom ekipom? E, pa imam, zato što ja još imam neke predstave tamo. Imam 3 predstave koje igram redovno. One su na mesečnom repertuaru i to je stvarno moja porodica i vrlo sam emotivno i doživela taj prelazak, ali je prosto to došlo kao neki logičan i normalan sled okolnosti. Kad ti uopšte spavaš? Pa spavam. Jednom u mesec danas spavam. Pa znaš šta, stvarno smo imali jako naporan period u Beogradskom dramskom, ali vrlo plodonosan. Tako da sad koristim više vreme za spavanje, a tada nekako i ljubav i strast prema tom poslu i adrenalin te čuva van sna. Ja moram da pročitam. Obično je lakše, veruj mi na reč. 1, 2, 3 predstave, pa zapamti čovek. Ali sada mora se pročita. Sumrak bogova, Kad su cvetale tikve, Ružni prljavi zli, Ko se boji Virginije Woolf, Bal, Divlje meso. Šta sam propustio, nisam valjao ništa. Da, nisi. S tim što, da, Ko se boji Virginije Woolf, nismo još zaigrali, tu smo ušli u probe, pošto ja i kolega Aleksandar Vučković uskačemo u predstavu sa Radetom, predivnim, tako da jedva čekam da i pokažemo to publici. Kakav je uopšte osjećaj, da li je to sad već rutina, ili ipak pred svako to igranje zaigrati malo stomak? Da li može da ti igranje u pozorištu postane rutina? Da, ne znam, sad imaš te obaveze tokom dana, pa dođem, odigram večeras predstavu, podmah posle toga, ne znam, idem negde dalje. Šta je to, izađem 2 sata, ne znam, završim. Mislim, meni ne može trenutno još. Da li je to zato što sam još negde na početku? Ali mislim da čak i kada se osjećaš vrlo lagodno i nemaš tremu, ja inače nisam tremaroš, ali imam veliko uzbuđenje uvek pred predstavu, jer jedva čekam da izađem na scenu. Zapravo je tu ta, da kažemo, ta pozitivna trema. Ali čak i kada pomisliš da evo, danas ću lako da odigram i neće me puno koštati, kada
kada izađeš na scenu, mislim, sve se to promeni. Sve se promeni kada te pitaju tvoji prijatelji koji nisu bili u prilici da odgledaju ni jednu od ovih 5 predstava koje se trenutno igraju. Vanja, šta dođem prvo da gledam? Pa, prvo bi trebalo da dođeš da gledaš Sada sumrak bogova, pošto igram sutra. Sutra? Da. Stvarno mogla da dođem do toga. Eto, a onda možeš prvog i drugog da gledaš Ružne prljave i zle. To je divna jedna komedija na čelu sa Ozrenom Grabarićem. Stvarno uživamo da igramo tu predstavu i preporučujem je svima. Mislim, stvarno preporučujem sve predstave, jer u Beogradskom dramskom posle dugo vremena je naišao jedan divan nalet mladalačke energije. To prvo, a drugo, toliko je raznovrsan repertoar da za svakog ima po nešto. A eto, ovaj mesec ja bukvalno imam svaku od tih predstava. Tako da kad krenuti, god uđete, kako kažu, krenuti redom. A i kad god uđemo u Beogradsko dramsko, sigurno je tu negde Vanja Nenadić. Eto, zahvaljujući upravo o tom broju predstava, ti si bila u prilici da sarađuješ sa rediteljima kakav su Jagoš Marković, Lenka Udovički, sad samo govorim o Beogradskom dramskom, Diego de Brea. Kako se osjećaš uz ta velika rediteljska imena? Da li tu možda nekada dođe i do neke šizofrenije? To moram da te pitam. To su sve različiti ljudi, različiti pristupi. Verujem da si u nekim trenucima bila u stvaranju nekoliko različitih uloga. Kada dođeš kući, kad se pogledaš u ogledalo, sedneš sama sa sobom, pa koja te Vanja dočeka? Jeste, ali stvarno si dobro rekao, bilo je te šizofrenije i došlo je do toga da ja sam morala da izađem iz jednog projekta, Tiho teče Mississippi, jer to što kažeš, to su stvarno velika neka imena i veliki reditelji, ali ono što je najbitnije, oni su stvarno svi idu na 300% i vrlo su energični, a potpuno na drugu stranu. I ja sam onda par dana, a tamo sam preležala koronu i vratila se u pozorište i od 10 do ponoći sam bila tamo na 3 različite probe, pa ako još imam i predstavu, jedan dan sam došla kući bukvalno u šizofreniji, tresu mi se ruke, ne mogu uopšte, ali nikad mi se to ranije nije desilo i shvatila sam da je to sigurno moment kada moram da pozovem upravnika i kažem, molim vas, moram iz jednog bar da izađem, da sačuvam zdrav razum. Da li si uspela sačuvati zdrav razum? Nadam se, pokušavam to svakodnevno da sačuvam. Da, ali stvarno kad smo kod zdravog razuma, mislim da je to jedini način i da ga sačuvam u ovom ludom vremenu i meni zaista prija. Ja sada, evo, nemam probe, imam predstave svakodnevno. Za jedno mesec dana krećem u nove probe sa predstavom U raljama života, koju jedva čekam, ali evo sad i ovih pola meseca što nisam ništa imala, ja već mi fali, znaš. Em ti nekako uđe u rutinu da si stalno u pozorištu i sa divnim ljudima i da stalno smisleno nešto radiš, a em te sklanja od ove nekad ružne svakodnevnice. I sad pogledam, sad za kraj samo još jedno pitanje, pošto već odavno nemamo više vremena, ali vidim sad tvoju fotografiju sa divnom Brankom Katić, sa kojom igraš u Sumraku bogova, koja takođe igra u Tiho teče Mississippi. Mississippi sam gledao i Demokratiju i stvarno preporuka. Gledat ću valjda i taj Sumrak bogova sutra pa krenuti redom. Nego, kada staneš pored Jagoša Markovića, Lenke Udovički, na scenu sa Brankom Katić, možeš li da nemaš neku tremu i neko strahopoštovanje? Da li si došla do toga, pa dobro, to su moje kolege sa kojima sarađujem, ili si i dalje ona Vanja iz Sombora koja malo ustukne pred njima? Pa, uvek je to na nekoj klackalici. Naravno da imam veliko strahopoštovanje, ali takođe je neophodno u jednom momentu da se tu malo opuste stvari da bi mogli konstruktivno i da radimo. Ali naravno, mislim, meni je Branka stvarno jedan od mojih prvih početničkih idola kada sam bila mala. I nedavno mi je baš bila rekla pre par meseci, da znaš, baš sam te pomenula negde, ne znam, na RTS-u je bila ili neki intervju je dala i pomenula me. Ja razmišljam, stvarno ne mogu da verujem da sam ja sad došla do toga, eto, posle, ne znam, 10 godina od kad sam je gledala na TV-u i bila je moj glumački uzor i idol, sada ista ta Branka Katić o meni negde priča. I rekao, ako ništa, eto, uspela sam, bar to. Da li si premotala taj snimak, našla to pominjanje? Ne, pokušala sam, tražila sam i nisam našla, to moram specijalno nju da pitam gde je. Gde se nalazi? Pa da postavim svuda. Vanja, hvala ti najlepše što si bila ovog jutra naša gošća. Želimo ti uspešan ostatak dana i gledamo te u Beogradskom dramskom pozorištu. Ukoliko želite da vidite Vanju na pozorišnim daskama, to, kako ona kaže, možete da učinite svako veče u
Beogradskom dramskom pozorištu. Već sutra se igra Sumrak bogova. Naravno, na sajtu ove kuće proverite i raspored repertoara za naredni mesec.